biblioteku Šabačku. Iako za našu dragu saradnicu Katarinu Jovanović ne treba nikakav uvod i neko predstavljanje, pošto je Kaja prijatelj kuće, neću dužiti, prepustit ću vas Kaji i priči o tinejdžerima po prepunoj sali. Pretpostavljam da ste svi veoma zainteresovani za ovu temu, tako da Kajo, izvolite. Hvala. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Imala sam ideju, odnosno imala sam onako zbun neki oko naslova. Ako pitam roditelje kako se vole tinejdžeri, reći će mi, teško. Ako pitam tinejdžera, oni će reći, ne. Ali dobro, nema veze, malo sam se izvadila sa podnaslovom. Sve ovo što ću danas podeliti sa vama je rezultat nekog mog prethodnog bavljenja. Pa skoro 30 godina, ali posljednjih 10 godina intenzivno, upravo sa mojim dragim adolescentima koje obožavam, iako svašta pričam o njima i ako ih rešavam, što bi oni rekli kad god stignem, mnogo ih volim. Tako da, nadam se da će vam cijela ova priča biti korisna i da će umjesto da baš odgovori na sva pitanja, što je bukvalno nemoguće, barem podstaći razmišljanje o nekim drugim. Pre nego što, sad treba da uključim i ovo, vjerovatno. Da. Ovdje imamo jednu šarenu grupicu, ali ću vas sad zamoliti da se identifikujete. Ima li bumera starijih od 1965. sa danom rađenja? Ne morate dignete ruku, samo razmislite. Baby bumeri su oni rođeni od Drugog svjetskog rata pa do negdje 65. Ima li X-ovaca? Znate koji su X-ovci? Ne znate? Moraju bumeri da dižemo. Možemo da dižemo ruku. Bumeri su rođeni od posle 65. pa tamo negde do 1980. Ima li X-ovaca? Dobro mi došli, dragi moji. Milenijalci? Dakle, rođeni od 1980. pa naviše. Sve tamo, ima vas, ćao! Sve tamo negde do 1998. To su nam milenijalci i moji ljubljeni, dragi, slatki, mali zedići. Znači, ja ih tako zovem od milja, zovu ih svakako. Z generacija, zoomeri, aj generacija, neko čak kaže kao od interneta, aj, jel? Ili iPhone, nije ni važno, meni su zedići i tako ih zovem i tako ih volim. I zedići nam se završavaju otprilike negde u godini rođenja 2012. Već lepo vidim šta nam se sprema sa alfama, ali o tome nekom drugom priliku. Alfe su znači 2012. pa naviše. Pa rođeni znači 2012. pa eto oni sad polakice. Što kažete? Tako je, evo ih ulaze u pubertet, tako da kažem, držte se. Jel znate kad je rođen Google, koje godine? 1998. I ovo je jedna mala poruka za sve one rođene pre Google-a. Ovo nije vaše vreme. I nemojte suditi i procjenjivati prema vašim standardima. Oni prosto više ne važe. I ako vašoj deci, nema veze da li ih imate u kućama ili ih imate u školskim klupama, ako im studite prema standardima koje su oformili X-ovci, naša će deca biti baš onako jajks, što bi oni rekli. Dakle, zaboravite vaše standarde. Mnogo je nezahvalno savjetovati roditelje ovako, in general, što bi se reklo, pričati uopšteno, ali nekako se nadam da će svako od vas uzeti ono što mu treba iz ove moje priče. Istakla sam da postoji ne samo generacijski jaz, vidjet ćemo da postoji i jaz mozgova, i to je prvi deo moje priče, ono kao savremeni adolescenti. Svi smo mi bili adolescenti, ali sve što znate o vašoj adolescenciji zaboravite. Ili bar skoro sve.
Ali što znači voleti svoje dete? To nije samo osjećati ljubav prema svome detetu, jer ljubav nije samo osjećanje. Ljubav je i ponašanje. Nije dovoljno da nas neko voli, potrebno je da nas neko voli onako kako je nama potrebno da budemo voljeni. Ja? Osim toga, ljubav je i odnos. Odnos tate i mame koji vole svoje dete, sina ili ćerku, i sina ili ćerke koji vole svoju mamu ili tatu. Jako je važno da taj odnos bude zdrav, jer vrednost i važnost tog odnosa ne mogu da se prenaglase. Zašto? Zato što je ovo ludo vrijeme u kojem živimo. Zapravo jedina garancija koju imate, to je link koji imate sa sobstvenim detetom. Veza koju ste izgradili do adolescencije. Može da se unaprijedi, uvijek može da se upgrade-uje. Ako mi ne verujete, pitajte mog sestrića. Uvijek može da se upgrade-uje i u nekim malo zrelim godinama. Ali je dobro da se ulaže od samog početka. Sunce im njihovo, kako se vole adolescenti. Pretpostavljam da svako od vas ima neku svoju ideju, ali pre nego što uđem u zdravo voljenje i skretanje pažnje na neke važne stvari, ne morate da dižete ruke, mada bih iskreno volela da znam, ali sad ću vam poređati neke rečenice, pa ih provucite onako kroz vaše misli, razmislite da li biste se složili sa nekom od njih. Važi. Normalno je da adolescenti budu bezobrazni. Volim svoje dete i logično je da se žrtvujem za njega. Kad poraste, znači to da ceni. Pravila sputavaju dečiji slobodan duh. Moj glavni cilj je da mi dete bude srećno. Neka uživa koliko može. Osjećam se grozno svaki put kad mi dete nešto traži, a ja to ne mogu da mu priuštim. Deca nikad neće imati boljeg prijatelja od mene i ne mogu da podnesem kad moje dete trpi. Eto, tako malo neka stoje, razmislite. Ali ako ste se složili sa više od jedne, razmislite ponovo. U celoj ljudskoj istoriji nismo vodili više računa o dobrobiti dece. Znači, ne mislim samo ovdje kod nas, nego mislim onako kao globalno. O svemu se vodi računa i puno toga je urađeno, ne mogu da grešim dušu. Međutim, statistike, samo onako letimičan pogled na statistike, šta se zbiva, to možemo da pogledamo i u našoj zemlji, sve su gore. Porast raznoraznih antisocijalnih ponašanja, porast mentalnih smetnji, i drugih problema, da ne pričamo o vršnjačkom nasilju i nekim drugim stvarima. Dakle, kao da je obrnuto proporcionalno u odnosu na to koliko se pažnje poklanja dobrobiti dece danas sa onim kako ta deca danas zapravo funkcioniše. Nekad je moj utisak da se generacije milenijalaca, x-ovaca, koji su sada uglavnom roditelji, adolescentima, nekako iskupljuju za sve greške prethodnih generacija, a bilo ih je mnogo. Boomeri, znači to su naši roditelji, roditelji X-ovaca, oni su tamo negdje posle Drugog svjetskog rata rođeni, pa još malo kad posle toga, oni su bili jedna onako, kako bih vam rekla, čvrsta ljubav roditeljska generacija. Dete možeš da vidiš, ali ne moraš baš da ga čuješ. Dođu komšije, marš u dečju sobu, šta ti imaš ovdje da, vidim klimanje glava. Mislim da mnogo nas ovdje prošlo kroz tu priču. I to negdje nisu bile skroz loše stvari, ali X-ovci i milenijalci se zdušno trude da isprave greške, pa čak i ono što zapravo nisu bile greške. To je onako kao kad se prljavom vodom prospete i bebu iz korita. Nije dobro. Dobro je da ispravljamo greške, ali mislim da smo se negdje preigrali i da je naša posvećenost deci prerasla u udovoljavanje. Ovo je priča koju ja ne pričam prvi put, i to mnogi sa kojima smo se družili ovdje u biblioteci znaju, ali sad imam jedan malo specifičniji kontekst.
Kad pogledate, bebe su baš onako ekstremno sebično stvorenje. Jel? Znači, izvali se na leđanca, spava, jede, piški, kaki, kmeči, kad joj nešto nije po volji. I baš bebu briga. Jel? Da li vi imate nešto da radite po kući, niste jeli ceo dan, niste spavali ceo dan, šta god. Baš ih briga, bebama trebate. Uprkos tome, nikad niko nije rekao da su sebična mala ganca, jel, niti toksični mali narcisi, jer prosto znamo da bebe bez te naše posvećenosti i bez naše 24-satne pažnje prosto ne mogu da opstanu. Jeste znali za jednu teoriju zbog čega se ljudska bića rađaju sa nedovršenim zapravo mozgom? Centralne, ne može više da raste. Da je rastao i da se ukrupnjavao, to je ta neka biološka priča, jel? Ne bi mogle mame da se porode. Ne bi mogu kuda da izađe. Ali bilo kako bilo, to su najbespomoćnije žive jedinke kad se rode i zato ih i ne zovemo narcisima, iako nekad pogledate realno, to jesu. Postoje samo oni i niko osim njih i oni zapravo i ne kapiraju da su bebe i roditelji razdvojeni, jel? Ja i mama smo jedno i to je to. Međutim, detinjstvo je doba u kom se bezbedno uči da život nije fer. I ako odradimo stvari kako treba, deca već tamo negde od druge godine otkrivaju da ljudi imaju i druge obaveze, da nisu u mogućnosti baš uvijek da budu ono što rekao Đole Balašević. Samo cimri kad poželiš, ja ću ti zazvoniti, Silan Gajtan i zvonce i tako dalje. Deca polako uče da odlažu zadovoljstvo i da trpe frustraciju. Tamo negde oko druge godine, jel, kada anatomski i fiziološki sazrivaju pa mogu da kontrolišu sfinktere, ne moraju više da kake piške u peline, jel, tu počinje prava borba za disciplinu, za odlaganje zadovoljstva i tako dalje. Ako nastavimo da im udovoljavamo, jel, nismo im napravili uslugu, ako je sve stalno prinesi i odnesi, ako je sve može, propuštamo da ih naučimo jednu od najvažnijih lekcija koje treba da nauče, a to je da nisu centar univerzuma. Jer je sasvim okej da budu maleckki narcisi dok su bebači, ali već tamo kad počnu da ovladavaju spoljašnjim svetom, onda to već više nije dobro ni za njih, a ni za nas. Počinju da se uče samo kontroli i navikavaju se na grade svoju toleranciju na frustraciju. To počinje već tamo negde oko druge godine. Ali čisto da se ne radujete previše, mislim, to traje posebno. Skoro kraja adolescencije. Znači, ne možete očekivati od trogodišnjaka ili četvorogodišnjaka da bude samo disciplinovan. Prosto neće se dogoditi. Dakle, prva važna stvar je da je detinjstvo jedno vremensko razdoblje u kom se bezbedno uči da život nije fer. Ako mi to ne odradimo našim klincima, teško da će neko uraditi. Druga važna stvar, uradit će kasnije, a onda će mnogo više boriti. Druga važna stvar, a ima veze sa prvom, setite se kad odete negdje nešto šopingujete, neku garderobicu, pa uđete u kabinu, stanete pred ogledalo i kao on širi. Ili dođete kući, pa obučete tu istu stvar, pa zaključite njihovo ogledalo su me suzilo. I uđete u neku onako šestu radnju, pa je ono ogledalo onako krivo i kao pa ne mogu ni da vidim kako mi stoji. Ili imate to iskustvo? Stvarno ne znam ko nema. Mnogo se nerviramo nekad u tim situacijama, posebno kad kupimo komad koji više nikad nećemo nositi, ali ovo je mnogo važnija stvar od isprobavanja odela u kabini. Da sad ne zamaram komplikovanim psihološkim, psihoanalitičkim teorijama, ali suštinski mi našoj djeci služimo kao ogledala. Jel? U nama se ogledaju, mi im šaljemo signale šta je dobro, šta nije dobro, šta valja, šta ne valja, šta je okej, šta nije okej. I zato je ekstremno važno da budemo dobro ogledalo svom detetu.
Evo, da budemo realno ogledalo svom detetu. Da informacije koje oni dobijaju od nas budu onako baš kako treba. Znate, ako ih hvalimo za sve i svašta, neće znati šta je dobro, a šta nije dobro. Biće zbunjeni. A sasvim je okej da trogodišnjak koji je nacrtao kružić, jel, vi kažete wow, bravo, svaka čast. Ali ako pravite spektakl od kružića koji je nacrtalo šestogodišnje dete, onda mu pravite magareću uslugu. Jel? Dakle, druga važna stvar koja ima veze sa onom prvom važnom stvari, da nisu centar univerzuma, to je da mi im pomažemo da izađu iz te svemoćne pozicije. Mi im pomažemo da prihvate sebe onakve kakvi zaista jesu. Treća važna stvar, koja isto ima veze sa prvom važnom stvari, nekako smo od ovoga, neka plače manje će piškiti, ljutiti manje guzici, ako ti je dosadno, uvati se za uši pa igraj. Mislim da je mnogima poznato. Stigli do ovoga, hoću da umrem kad mi dete plače, pojedem se živa kad mi traži nešto, a ja nemam para, i sutra će ti tata kupiti Sony 99. Negde smo u toj silnoj zahuktaloj evoluciji stigli odavde ovamo. Ovo su inače mudrosti moga dede, neke od njih je koristila i naša mama. Nije bilo toliko strašno. Nećemo baš tako pričati, ali ovim grubim rečima, jel, krije se jedna velika istina, a to je da su naše emocije naša zezancija. Znači, ja sam odgovorna šta radim sa svojom emocijom. Možda me tamo neko izdevirao, rastužio, povredio i tako dalje, ali šta ću da uradim sa tim osjećanjem, to je moj zadatak. Starije generacije su pravile gomilu grešaka, ali su nekako, čini mi se, intuitivno ili prosto nisu imali vremena, jel? Nisu se bavili time. Osjećali da je to sasvim okej. Okay. Dosadno ti je okej, okay, zabavi se i uradi dosada, može da bude vrlo korisno. Jel? Kada ti je dosadno, a nemaš, mislim, telefon da se nakačiš na TikTok momentalno, onda nešto kreiraš, onda nešto stvaraš, onda možda čitaš neku knjigu, onda možda crtaš nešto, onda možda naučiš da pleteš ili da sviraš gitaru. Dosada može da bude i korisno. Danas mi našoj deci obezbeđujemo jedno, ja se sad stvarno izvinjam, ovoj divnoj kući, na mom slengu, izvinjam se o vama kojima to smeta, ali to je prosto život. Tako da mislim da reč blaguguzje govori više od 1000 psiholoških termina. Dakle, mi našoj deci obezbedimo to jedno varljivo psihološko blagostanje, da ne ponovimo opet ovu reč, jel? U fazon dete ne sme da pati. I kao, ha! Vidi, nešto je tužno. Joj, Mica, pa šta je bilo? Ha? Šta hoćeš? Treba nešto. Svi to radimo. Samo neki malo češće, neki malo ređe, ali svi to radimo danas. Kao da su neprijatne emocije nešto, neka bolest, pa mora da se sanira. A neprijatne emocije, sastavni dio odrastanja, ne možeš da porasteš, da ne budeš tužan, da ne budeš ljut, da ne budeš povređen, da ne budeš razočaran, da ne budeš besan, nema šanse. Jel? Ali mi našu djeci šaljimo jednu drugačiju poruku. Jel? Ne samo da su neprijatne emocije no-no i da od njih treba bežati, nego i da smo mi odgovorni za to. Šta oni rade sa svojim neprijatnim emocijama? Dete prosto čeka da ga mi utešimo. Dete čeka da ga mi smirimo. Dete čeka da ga mi razonodimo, ako mu je dosadno. Što zaista mislim da nije baš dobro za njih. Nema negativnih emocija. Samo neprijatne. Jel? Svaka emocija ima svoju svrhu. Inače ih evolucija ne bi zadržala. Prosto ostavila bi nam samo onaj racionalni um, ostavila bi nam samo frontalni režanj, limbički sistem bi izumro i ništa. Ostavila ih je evolucija ovde zajedno sa nama jer su nam korisne. Strah nam pomaže da izađemo iz situacije koja je ugrožavajuća, jel? I ne možemo da
rešimo ili možemo pobegnemo iz nje. Ljutnja nam pomaže da se borimo u situaciji koja nam ne odgovara, koja nas ugrožava i možemo da je menjamo. Tuga, jel? Teško osjećanje, ali je siguran znak da prihvatamo one situacije iz kojih ne možemo ni da pobegnemo, jel? Ni da ih rešimo. Dakle, ili ćeš da se boriš sa situacijom, ili ćeš da se skloniš iz nje, ili ćeš da prihvatiš stvari takve kakve jesu. Ali neprijatna emocija je tu, pa je tu. I niko nije umro od neprijatne emocije. Ako decu tome ne naučimo na vrijeme, nego idemo po tom principu, jo, samo da se dete ne nasekira, samo da detetu bude okej. Okay. Našem 30-godišnjem sinu će trebati također cuclo, odnosno igla. A naša čerka će i u 30-u ići od lika do lika tražiti onog koji će je usrećiti. To je ono što im radimo kada tako postavimo stvari. Četvrta stvar koja ima veze sa trećom i malo je teška za konzumiranje. Imamo običaj da se žalimo na naše adolescente da su egocentrični, da nemaju empatije, da su sebični i tako dalje. I mislim, nije da nije tačno, jel? To je razvojna stvar i trebalo bi da bude prevaziđeno tamo negdje u srednjoj poznoj adolescenciji. Ali ja pitam, šta je sa nama? Koliko često stvarno posmatramo stvari iz njihovog ugla? Mi da dramiš. Ajde, ne preteruj. Hoćeš da ti kažem kako je bilo moje vreme? Čekaj da ti kažem kako ja to rešavam. Jako teško se odričemo ove uloge super heroja ili super krivca. Birajte šta god. Znate, mama koja trči da uteši dete ili tata koji ide da kupi Sonu 99 da bi sinu prestalo da bude dosadno. Jel? Volimo tu našu ulogu super heroja. A to koliko se osjećamo krivima za to kako se oni osjećaju, kako bih vam rekao, pa to ni Dunav ni Sava ne bi mogli da operu. Gorećemo u paklu krivice uvek za uvek. Jer kad god nešto ne valja mi mislimo, mi smo krivi. Verovali li ne, to je narcistička pozicija. Ja sam kriva za sve. Možete da budete narcis i iz pozicije žrtve. Jeste razmišljali nekada to? Teško se odričemo naše uloge u njihovim životima, to nam jako teško pada. Teško nam pada da ih pustimo. Po mojim skromnim procenama, a ovdje imam i mojih dragih prosvetnih radnika, za recimo jedno 3-5 godina u našim školama postojaće samo dve ocene. Četvorki i petice. Razlog je isti. Dobijat će se medalje, već se dobijaju, za učestvovanje u trci. Dobio diplomu zato što je išao u školu. Sam došao u školu. To je to. Ja, neki on meni živi zdrav. Kako moje dete? Obratite pažnju. Moje dete. Tamo neka šugava bezobrazna škola dozvoljava da moje dete pati. Prenalo se sa porodice na školu, sa škole na porodicu, kako god hoćete, u Čabrusku. Ali dobro. Kako sad sve to što sam opisala, u kontekstu u kom živimo, znači ovo je vrijeme mojih zidića, kako to sad sve se odražava, ne samo to i gomila drugih nekih faktora, kako se odražava na tu tako drugačiju adolescenciju od one... Ja mislim da čak i mlađi milenijalci ostaju zapanjeni kao što se ovo dešava? Jel? A evo sad već imam moje drage zediće koji gledaju u Alfi kao užas. Užas! Naša, šta je ovo? Šta rade ovi klinci? Ne mogu da verujem. Ne znam tačno šta lekari misle o tome, ali po nekim mojim zapažanjima, i ovo su vam sad, kako bih vam rekao, moj doživljaj i moja interpretacija onoga što pričam sa mladim ljudima svaki dan,
prve promene, pre u ponašanju nego u fizičkom izgledu, kod devojčice možete da primijetite i pre punih 9 godina. Ne znam je li ima ovde mama, tata, devetogodišnjakinja, jel? Ja verujem da znate o čemu govorim. Samo vidite, preko noći devetogodišnjakinja počinje da se ponaše kao okorela Instagramuš. Znaš kaj je? Svi me vole u odeljenju, ali me nervira Kristina. Što te nervira Kristina? Ona ima iPhone. Pa dobro, ona ima iPhone i svi misle da je cool i svi slušaju šta ona priča i svi hoće sa njom da se druže. Ja kažem, počekaj, je li taj iPhone čaroban, šta je to? Bože, Kaja. Ima jabučicu pozadi kad se slikaš i super emođije. Skoro sam vam do reči rekla, šta mi je rekla jedna moja mlada drugarica od 8,5 godina. Znači, počinje jako rano, kod devojčka, dečaka nešto malo kasnije. Ovdje imamo časne predstavnike muškog roda, koje posebno pozdravljam. Ali dečaci malo kaskaju. Jel? I sad dobro je što kaskaju u ovim bezveznim stvarima, ali kaskaju malo i nekim boljim stvarima, tako da... Bože moj! Ne želim da budem politički nekorektna uopšte, ne kažem bolje je ovo ili bolje je ono, samo kažem da smo različiti. Tako je. Kod dečaka uglavnom posle 10 i to ne kod svih. Neka to kod dečaka prođe i 11 i tako dalje, pa tek negde tamo sa fizičkim promenama počnu i ove promene u ponašanju. I to mu dođe kao početak prelaznog doba i onda traje. I traje. Koliko? I traje. Meni kad dođu... Meni kad dođu roditelji i kažu, želili bismo se posavetujemo sa vama, ja pitam o čemu se radi, pa znate, imamo sina ćerku, posebno ćerku, 6. razred, kažem, jer je negde iskustvo pokazalo da je najteži period za devojčice, po mom mišljenju, i za roditelje, ne samo za devojčice, između 11. i 14. Jel? A za dečake negde tamo između 13. i 16. ko što je pokazkaju. I jako je nezgodno kad imate dvoje dece različitog pola sa ovom razlikom. Ne samo da nekad je i nemoguće, jer kad pošašave, pošašave na potpuno drugačije načine. I ne znate na koju ćete stranu da udarite, ali dobro. Ne kažem da je pravilo, ali negde moja praksa u zadnjih 10 godina to pokazuje. Znači, uzdržim se da ne kaže moje saučešće. Taj prvi udar stvarno zna da bude jako bolan i za dete i za roditelje. Nemaju pojma šta ih je snašlo, ali bukvalno. Ovako. Pre nego što krenem ono što se kaže po kategorijama, da vam kažem da su u odnosu na X-ovce imaju jedan deo tela više. Je vam jasno o čemu pričam? O telefonu, naravno. Dakle, nemojte, mislim, stvarno je već više ono kao postalo potpuno bez veze kad mi dođe, to je bilo interesantno i logično pre recimo na 10 godina. A sad kad mi dođe roditelj sa sve telefonom u rukama i kaže moje dete je zavisno od telefona. Stvarno mi dođe da se upiškim od smijeha, ali dobro. Gruba podela, imati dvije dominantne skupine, od kojih je jedna prilično onako, kako se to kaže stručno, ne znam, ali prilično je jednakoobrazna, a ova druga je malo raznolikija u ove prve gasere. Prepoznaćete ih po nabuđenim patikama, jel? Obično Nike. Pokušavaju i drugi brendovi da im dolakaju, ali
Nije? Majke svaki put ušokiraju. Jeste videli sad Tekflis? Ja znate o čemu pričam? Joj, Bože, roditelji, pubertetli, ako ne znate, pod hitno se obavestite o tome, da vam ne bi izbili posljednji dinar iz džepa. Znači, to su dobre treše, dobre Nike i tako dalje. Dečaci su tu, nećete verovati, u svakodnevnom izdanju malo upadljiviji nego devojke. Dečaci gaseri nose uzane lone, ovako je malo viri člančić. Između patikice, male su i nazuvice, one onako pele. Ali vole tako te uzane lonice, jel? Nekad malo da vise ovako pozadi, ali ne mnogo. Jel smijem da vam kažem zašto? Oprosti, ustanova. Pa da ne izgleda baš gej suviše. Okej. Okay. Nose kajlu, vole budžav sat. Vole majice sa logom. Jel? Vole majice sa logom. I sad to imate, kako bih vam rekla, finese, kad su gaseri u pitanju. Imate diskretne gasere i imate gasere. Gasere ćete prepoznati iz aviona, a ove diskretne morate imati izvežbano oko pa da ih prepoznate. Devojke u dnevnoj varijanti, one su diskretnije. Obično nose trenerke, crop top. Opet neke dobre patike, logo nije toliko istaknut, šminka je nude varijanta, ako imaju prirodne trepavice. Tamo negdje posle 15. obično nemaju prirodne trepavice. Posle 13. nemaju prirodne nokte. Za večernja varijanta kod gaserki je onako, ide gas. I dalje vole onu građu tela la Kim Kardashian, ne mogu to ni da odglumim. Pa se stegnu, ovdje. Profil. Da, profil. Ovo, duša me zaboli kad vidim klinku kao bombona jedna. Očajna. Što? Nema profil. Prodaj Kinezi. I gaseri i gaserke, gaserke znači za večernji izlazak. Momci su manje više, to što vidiš u izlogu, to vidiš i u radnji. Znači, momci onako kako idu u školu, često idu i u grad, jel? Često tako idu i na kafu sa ortacima ili tako nešto. Naravno, mirišu kod duša, jel? Nekad i malo too much, ali dobro. Devojke to malo onako diskretnije, se našminkaju i kao što rekoh, trepavice, nokti i tako dalje, sve u fulu, nema da fari. Alternativice je malo teže opisati. Ajde, ako postoji negdje nešto, većina njih će rado nositi martinke ili njihove one kao on the budget varijante, jer su isto koji Nike poprilično skupe. Vole crno, vole band merch majice, vole tamnu šminku, zašareni se poneka šarena košulja. Jel? To su vam oni, otprilike ona emo varijanta. To vam je jedna varijanta alternativaca. Onda imate rock alternativce. Onda imate glam rock alternativce. Onda imate estetičar. Onda imate LGBT alternativce. To su manje grupine, manje skupine u okviru te jedne velike grupe. I prilično su slično. Oblače momci i devojke, tu nema toliko tih Kim Kardashian atributa kod devojaka, niti ima tih baje sretane momenta kod momaka. Ali prepoznate ih, vidite ih već po nekako stylingu, tu nema da fali. I sad rekao bi čovjek, ok, moje dete kad pogledam, moje dete obučeno ko mi, ono kao, što bi rekao moja sjeka, leviske, likuper majica, bele patike i tako dalje, niko nije ni obraćao pažnju da li su starke ili su neke druge. Ne,
Oni su bežikare. Bežikare. Od basic. Od basic, osnovno, prosečno. Čula sam skoro od jedne moje drage zedičke izraz koji bi recimo mogao da bude na srpskom. Grozan je. Nebitnici. Uh-huh. Šta ti je bre kao nebitnica? Totalno. Ok. Ja njih sve obožavam. Volim da se šalim sa njima, volim da ih provociram malko i tako dalje i tako dalje. Ali su preslatki, presmešni, nezgrapni, zbunjeni, kakvi god hoćete. Ali tu negdje u ove tri osnovne kategorije manje više možete da strpate bilo koje dete. Ako postoji neki savjet vezano za ovo, to je ne sudite im prema koricama. Ne sudite im prema izgledu, mogli bi jako da vas iznenade i često na pozitivan način. Jer Iksovci se teško odriču svojih standarda i kriterijuma kako je bilo u moje vrijeme. I Bože, mi smo bili jedno puno savršena generacija, mi smo sve znali da rešimo, mi smo ostali sami kod kuće, mi smo nosili ključ oko vrata, sve smo mi. Preživeli smo i raspad Jugoslavije, preživeli smo bombardovanje, preživeli, rodili decu, niko jači od nas i tako dalje. I svi treba da žive na koliko smo mi živjeli, ne do Boga. Još nešto, dozvolite vašim adolescentima da se izraze. Konfuzija oko identiteta, ko sam. Šta sam, što bi bio neki glavni zadatak adolescencije, jel? Da nađem negdje svoje mjesto pod suncem, da otkrijem ko sam to ja i ko želim da postanem. Između ostalog se manifestuje i u toj spoljašnjosti. Oni, vidjet ćete, oni menjaju svoje izdanja. Ok, menjam ih ja još uvijek, ali dobro. Oni menjaju svoje izdanja, menjaju svoje interesovanja, tako kako ih menjaju, tako im se menja i pojava. I lično mislim da je to skroz ok. Isto tako mislim da je skroz ok da lepo kažete ako vam je nešto onako kao tumač ili meh, to znači bez veze. Ne, to je to. Sasvim je okej da date tu neku porednu informaciju, ali pustite ih da eksperimentišu. Bar s tim nije problem. Ne znam koliko se vidi, ova moja princezica na zrnu graška, ali to je bajka koju najčešće citiram zadnjih nekoliko godina, kad pričamo o emocijama adolescenata. Jeste sećate te bajke? Osjetila princeza zrnu graška, tako potvrdila da je princeza ispod svih ovih jastuka i tako dalje. E to su naše adolescente. Kao da im je koža suviše tanka. Kao da ih sve baš onako boli. I onda to kad ih slušate, kad pričaju, nije tužno, nego je grozno. Nije dosadno, nego je da umreš od dosade. Nije zbunjeno, nego je retardirano. Bila sam ko retardirana. Nesigurno, užasno. Teško je, nemoguće. A razočaranje je katastrofa. Sve je nekako predimenzionirano, kao da ste nekako iz Šapca otišli u Njujork. Ali, otprilike, tako nekako deluje emocionalni svet naših adolescenata i oni prosto tako osjećaju. Ko smo mi da im kažemo što se osjećaš tako kako se osjećaš? Nije to poenta. Poenta je da ih naučimo kako će da izađu na kraj sa tim kako se osjeća. Nisu oni izmislili cringe, neki od njih verovatno misle da jesu. Cringe je stari engleski izraz, nemam pojma, 16. vijek, tako nešto sam našla. Ono kao biti servilan, onako skupiti se od straha i to sve. Onda je krenuo uspon cringe komedije. Jeste gledali Office? Ono je baš cringe. Onako kad krenu da lubedaju tamo gluposti, a tebe sramota, tuđe sramote, mi smo to nekad zvali transfer blama, ali nije samo to, jel?
cringe je situacija u kojoj je ponašanje neke osobe tako neuobičajeno i neprihvatljivo da je posmatrača zbog toga sramota i osjeća se neprijatno. Jel? Krinđati na nekog znači osjećati se neprijatno i nelagodno zbog te osobe, ali u isto vrijeme i prezirati tu osobu. Ono što mene posebno izluđuje, to je što naši klinci krinđaju i sami na sebe. Ne znam jeste ih nekad slušali kad gledaju svoje stare fotke ili kad nalete na društvenoj mreži sliku koju neko drugi napravi, kao kakav krinđ, jo Bože, valjda niko neće vidjeti, užas, vidi na što sam ličila, Vi vidite stvarno jedan onako nalet neprijatnog osjećanja koji oni ne znaju drugačije ne nazovu nego krinđ. Mislim, svi mi nekad krinđamo na stare verzije sebe, kao joj vidi kako sam izgledala. Ali kod njih je i to, kao i sve ostalo, intenzivnije. Smor? Aha. Obično roditelji smor povezuju sa dosadom ili sa umorom, što ne treba da čudi, jer kad ih pitate kako bilo u školi smor. I onda to povežete obično sa tim. Međutim, po nekoj mojoj proceni, to je moj doživljaj, ja se ponovo ograđujem, ovo ne piše ni u jednoj psihološkoj knjizi. Mislim da kad kažu da su smoreni, to prosto prelazilazi i dosadu i umor. I ja sam ih pitala, ajde probaj da mi opišeš drugim rečima šta je to kad si smorena ili smoren. Sve mi je bez veze, ništa ne bih radila, koža mi je zategnuta, unutra mi je tesno, plakala bih, ali ne bih. Ljuta sam, nema pojma na koga ili na šta, ali nisam ljuta. To je ono kad je sve okej, ali ti sumneš da je okej i u strahu si da će ikad biti okej ili se smoriš, jer ako je ovo okej, onda je bez veze. Moj utisak je da je smor emocionalna mešavina koja nastane onda kada imaju nekakvo neidentifikovano neprijatno osjećanje i pokušavaju da pobegnu od njega umjesto da ga prihvate i da odgovore sebi šta se dešava. Ne znam da li to vama ima smisla. Ali to je ono što mi, između ostalog, čemu mi doprinosimo kada pričamo sa njima. Jel? Nemoj da se osjećaš loše, mama će, tate će, sve ćemo slijediti, bla bla bla, itd. itd. Jel? Neprijatno osjećanje, ne stigne ni da ti dođe do mozga da ga osvestiš, da ga prepoznaš itd. Već je nego neko reagovao i rješio da ga ublaži. U najvećem broju situacija mi matorci se ljutimo zato što je neko načepio naše granice. Jel? Neko je ugrozio nešto važno, nešto što je nama važno i mi smo ljuti i hoćemo postavimo granicu i najradije bismo nekog, jel, da ne kažem šta. Adolescentska ljutnja najčešće dolazi iznutra, a vi ste kolateralna šteta. Znači, bukvalno se svađaju sami sa sobom. Zamislite da unutar vašeg adolescente imate jedno dete od 6 i jedno od 16 godina. Ovo od 6 viče, hoću mami, neću da porastem, kme, jel? Ovo veliko kaže, pa daj bre, hoću da izađem, hoću da putujem sam, hoću da imam devojku, hoću da imam seks, i tako dalje, i tako dalje. I znači, da bi vaš adolescent delovao koliko toliko pri zdravoj pameti, te dve osobice unutar nje treba se dogovore šta ćete raditi. Pa onda nekad pobedi ova od 6 godina, nekad pobedi ova od 16 godina, a vi izvolite, snađite se. Onda im je lakše, umjesto da se svađaju sami sa sobom, jel? Onda se svađaju sa vama. Sigurno vam se dešavalo da polomite koplje oko toga zašto ne može da se ide na neku pijanku i ne može da se ide. Ili kad vi na kraju ono kao popustite i kažemo dobro, ajde po tim i tim uslovima, neću. Neću. E sad neću. Između ostalog i zato što se plaši da li će se snaći tamo gdje treba da ode. Tako da mnogo je komplikovanije nego što izgleda. U vezi ovoga imam jedan savjet. Kada vidite predlog, kada vidite da su u tom stanju, kada lepo im je potrebno da budu ljuti, lepo vas cimaju da budu, da se poslađaju oko gluposti. No? Sačekajte da se slegne. Ne reagujte. Ne ulazite u svađu. Pustite da se smiri, jer govoriti u tom trenutku
Nešto tipa, sad je 15:07, ugasili ste. Neće vas čuti, posvaćit ćete se 100%, vi ćete ostati, pitati se što sam sad uradila, jel? I bit ćete najgori krivac. Sačekajte, pustite da oluja prođe, nemojte govoriti ništa. Sjetite se da je za svađu potrebno dvoje. Vaš adolescent možda će da ima potrebu da bude ljut, da svađa s vama, ako vi nećete da se svađate, morat će da nauči da izađe na kraj sa svojom ljutnjom. Jedna prosta rečenica, joj vidim da si ljut, ali pričat ćemo kad ti budeš želeo da pričam. A sad ne. Pardon. Strah je svima također poznato osjećanje, jel? Ono se javlja kada osjetimo da nas neka situacija ugrožava i ne možemo, jel tako, da se borimo protiv te situacije ili možemo da pobegnemo iz te situacije. Ultimativni, najgori, užasni strah kod većine pubertetlije, posebno u toj ranoj adolescenciji, strah od neprihvatanja, odbacivanja i osude, uglavnom i najviše od strane vršnjaka. To je strah nad strahom. Pričat ćemo malo kasnije više o tome. Ne znam da li znate da su istraživači ustanovili da kada odraste odraslu osobu, kada isključi neku iz društvene igre koja se igra, da reaguju delovi mozga koji su zaduženi za fizički bol kod odrasle osobe. Znači, naš mozak... Ali pomenut ću to malo kasnije, kad budem pričala o vršnjacima. Znači, ovo je ultimativni, najgori od svih strahova i molim vas, nemojte ga minimizirati. Zato što vi niste rasli u njihovo vrijeme. Zato što postoje najneverovatniji i najprefriganiji i najgori načini, dostupni 24/7, da se vaše dete osjeti odbačeno, neprihvaćeno, cancelovano. Živimo u cancel kulturi iz čista mira, samo zato što je neko bilo dosadno u tom trenutku. Dakle, osim što je razvojni taj strah, jer oni imaju potrebu za pripadanje i uključivanje u grupe, taj strah je danas poprilično realan. Mi smo imali tu privilegiju, mi koji smo rasli, jel, bili klinici 70-ih i 80-ih, mi smo imali tu privilegiju da kad napraviš neki blam ostane tu u nekom tvom najužem društvu, oni tu privilegiju nemaju. Jeste čuli za FOMO? Fear of missing out. Strah od propuštanja. Strah toliko upečatljiv za generaciju Z i za ovaj mlađi deo milenijalaca da je dobio svoje ime. Jedan sjajni student je čak smislio to ime tamo u Americi. Potreba da se bude svuda. Znači, da, ja sada hoću da završim ovu tezu, ja sada hoću spremim kolokviju, ali, brate, žurka je, ne znam, ulazim u teletu, kako ću sad, šta će da bude? Ne, sad ću da završim to, pa ću onda da stignem, kako ću sad, Tijana me zvala na rođendan, moram da stignem i na rođendan, propustit ću nešto. Ja znam roditelje koji su se iscrpljivali do besvesti, zato što su pokušavali da u jednom danu poklope sve ono što bi adolescent, tinejdžer hteo da postigne. Od takmičenja, ne znam ja, iz matematike ili engleskog prepodne, pa do žurke popodne, naravno, na različitim mestima, da ne kažemo različitim gradovima, i onda roditelj napravi 300 km za jedan dan zbog tog straha od propuštanja. Desit će se nešto fabulozno i svi će biti tamo, a ja neću biti tamo. Drugi, manje pominjan u javnom diskursu, strah, ali također jako karakterističan za generaciju Z, za moje adolescente, naše, to je fear of better option. Strah od pojavljivanja bolje opcije. A šta ako bude nešto bolje od ovoga? Razumete šta hoću da vam kažem? Zvala me mama na piće.
A šta ako u 5 do 8 stigne neki bolji poziv? Ova devojka kaže da joj se sviđa. A šta ako je bolja devojka? Više čini mi se nego i jedan drugi reflektuje na njihovo ponašanje. Zbog FOBO su vas ispaljivali, vaša rođena deca ispaljivala u posljednje 2 minute. Ne mogu, palim, čao! Jel? Stalno postoji taj strah od pojavljivanja bolje opcije. Ček sad, ako kupim ove patike, šta ako se posle pojave ove? Neću imati pare za one. Pričamo o paradoksu izbora i pričamo o količini izbora koja postoji danas i pričamo o tome da smo postali maksimizatori, znači stalno se trudimo da dobijemo najbolje. Evo? I onda imate taj strah od pojavljivanja bolje opcije koji će vas izluđivati, jer u tom čekanju da se pojavi neka bolja opcija, naši adolescenti često leže u sobi, greju krevet guzicom i motaju palčićem po telefonu. To jest, ne rade ništa. Ostali strahovi su onako, kako bih vam rekla, svi zajedno, naravno, strahovanjima koliko hoćete. Strah od propuštanja, strah od neprihvatanja, odnosno odbacivanja i strah od pojavljivanja bolje opcije su više nego dovoljni da meni svaki drugi tinejdžer dođe i kaže da je anksiozan. Kod Zorana Milivojevića u njegovoj knjizi o emocijama piše da je anksioznost vrsta straha koja se javlja kada subjekt ocenjuje da njegova celokupna životna situacija prevazilazi njegove sposobnosti. A depresija se javlja u svim onim situacijama u kojima subjekt procenjuje da je svojom greškom izgubio smisao života, upropastio neku šansu itd. Kad sad saberete sve ono što smo pričali malo prije, o tome koliko ih ušuškavamo, koliko ih štitimo, koliko im zapravo šaljemo poruku ne možeš sam i nisi sposoban sam da izgubiš, ali treba da nas čudi što tako često kažu da su anksiozni. Ovo je citat koji nosim sa sobom na 4-5 godina. Ovo je rečenica moje ćerke. Što postaviš dijagnozu anksioznost? Mi smo generacijski anksiozni. I još ne mislim da je pogrešio. Jer ako anksioznost posmatramo kao reakciju na procenu da životna situacija prevazilazi naše sposobnosti, a mi smo našu djecu stalno ušuškavali, utupkavali, štitili i vodili računa da im dlaka sa glave ne fali, pa onda treba da nas čudi što se ne osjećaju kao da su kadri da sami izađu na kraj sa životom. Ja mislim da ne. Trend koji, nemam pojma, možda ga i drugi tako zove, ja sam ga nazvala psihijatrizacija. Znate šta su DSM i ICD? DSM i ICD su statistički, odnosno dijagnostički priručnici. ICD je međunarodna klasifikacija bolesti koja se koristi u Evropi pa i kod nas, a DSM, različite revizije, se koriste u Americi isključivo za psihijatrijske bolesti. A ovi ICD, oni se koriste kod nas, pa imate one takozvane F dijagnoze, jel? Recimo moja vezana za celijakiju, tamo je na slovo K, glavobolje na slovo G, a psihijatrijske, jel? I one vezane za smetnje, razvojne smetnje i poremećaje, one su na slovo F. I zašto vam ovo kažem? Zato što su naše deca na ti. I sa DSM i sa ICD. Zato što guglaju. Zato što su, kad se osjećaju neprijatno, a već smo rekli da neprijatna emocija znači opasnost, imaju potrebu da nađu šta je to što im se dešava i onda guglaju. A ti statistički priručnici, oni su, kako bih vam rekla, dijagnostički, što govorim statistički. Ti ovaj dijagnostički priručnici su, znate, čitate ih, mislim, laik kad ih čita, to je jedna dimenzija, kad ih čita lekar, specijalista, to je skroz druga dimenzija, a jednom uplašenom tinejdžeru je više nego jednostavno kad pročita tamo dijagnostički kriterijume za depresiju, kaže, pa ja sam depresija, pa ja imam poremećaj pažnje, pa ja sam anksiozna, jel? Nećemo da im zamerimo i mi smo se osjećali loše, ali mi nismo to zvali anksioznost, depresija i tako dalje. Sad s ove perspektive znamo da jeste bili.
ali oni definitivno jesu na neki način emocionalno pismeniji od nas, barem na ovom planu znaju više. Ali je ušlo u svakodnevni govor. Nije svejedno kako pričamo sami sa sobom. I oni ne kažu da su tužni, kažu da su depresivni. Ne kažu da su uplašeni, kažu da su anksiozni. Ne kažu da su razvraženi, kažu da su bipolarni. Jel? Ne kažu da su besni, kažu Bože, ponašao sam se kao psihopat. Deluje banalno, ali zapravo uopšte nije banalno. Jer nekako smo negde došli do toga da neprijatne emocije koje su sastavni deo svakodnevnog življenja moraju da se leče. Ja mislim da je to nonsens. Upravo zbog te psihijatrizacije i zbog sklonosti ka drami naših dragih adolescenata, zbog čega je meni život svakodnevno jako interesantan, jel? Pozivam vas na oprez. Jel? Da. Vrištat će na najmanji povod, pravit će dramu oko svega i svačega. Jel? Lupat će vratima, puštat će muziku, da ne kažem depresivnu, nego znate mi. Jel? Tužno. I to je sve ok. Ali adolescent sa kojim je manje više sve ok, neće seckati svoju kožu, neće gutati tablete, neće se izgladnjivati. Neće biti u zamračenoj sobi 24/7, odbijati da se okupa, opere zube, izađe napolje da uhvati vazduha. Neće uzimati novac od roditelja bez pitanja. Neće se drogirati. Neće nasrtati na svoje roditelje. To ne smijemo da pripišemo adolescenciji. To je ono dugme, kako bih rekao, 12.5. Jel? Kada treba da se obratimo, ne možemo normalizovati zato što je adolescencija burna, zato što su nam naši adolescenti nesnađeni. Ne možemo normalizovati takve stvari. To je definitivno poziv na oprez. Koliko god da su dramatični, koliko god da su osjetljivi, takve stvari treba shvatiti ozbiljno i ispoštovati ih. Malkice o radnim navikama. E, može? Ovo sam zaboravila da vam kažem. Zatrpala sam vas neprijatnim emocijama. Prvo zato što nas one najviše pozovu na alarmiraju. Ali ne samo zato. Jeste primetili da se naše djece teško raduje? Teško ih je obradovati. Teško ih je obradovati i teško ih je nekako... Teško je da traje to zadovoljstvo. To zadovoljstvo i ta radost nekako su kratkog veka. Krki. Prošao voz. Mene, moram priznati, oduševljava jedan visoki pragmatizam generacije Z. Učim koliko mi treba. Učim kad znam da će me pita. Učim kad je test. Ako može i skripti, učim i skripti. Ako ne može i skripti, ponaći ću knjigu, naći ću nešto, pitat ću nekog i tako dalje i tako dalje. Ako neću ništa posle srednje škole, pa mislim, šta nema veze, ne znam, radit ću kod mame i tate ili već imam neku ideju šta ću, ne treba mi fak za to. Važno je da nemam neko kec da mi ne propadne leto i tako dalje. Ako ću neki fakultet koji je onako konkurentniji, daj da bude 450 plus, jel? Bombonica jedna. Ako je težak ispit, sija šestica kod desetka. Jel? To je pragmatično. I ja se stvarno divim to. Nama su usadili u glavu da ako možeš da imaš peticu, moraš da imaš peticu. I ja pitam, ko kaže? Opet se vraćamo na to da će da postoje samo četvorke i petice, jer će sve druge ocene biti neprihvatljive za naše decu. Ja ne vidim razlog. Pazite, ja vam ovom pričam, ja sam žena reformisana, transformisana, sam bila pravi štrever u školi. Znači, ako mogu da dobijem 5, ja ću s drugim da dobijem 5, pa šta, osim iz matematike i fizike. Ali, razumemo se, oni su deca pragmatični. Ono što mi se dopada, devojke su
fenomenalne. Devojke već tamo negdje na početku srednje škole, ako nije pre, otprilike imaju ideju šta bi volio da rade, čime bi volio da se bave. Momci su beznadežni. Momci uključe mozak tamo negdje na pola četvrte godine i kao, treba mi nešto da upiš. Ono što imam, naravno da ima izuzetaka i među devojkama i među momcima, jel? To su svjetli primjerci muške vrste. I ima još jedna grupa izuzetaka kad su momci u pitanju, to su oni momci koji imaju devojku. Već duže vrijeme, recimo godinu dana, već četvrta godina srednje škole, treće, četvrte, imaju devojku koja zna šta hoće, oni se nakače na njen plan i super, znaju i oni šta hoće. To otprilike tako nekako funkcioniše. I šta fali? To obično bude dobro rješenje za momke. Uče na krevetu, u fotelju, na podu. Redko sednu za radni sto, ako ga uopšte imaju. A ako ga imaju, onda je na radnom stolu konzola, šminka, onaj digitalni tablet za crtanje i tako. Samo nisu knjige, samo nisu te neke stvari koje su, na primjer, raširene knjige, da se to sedne, da se uči za stolom, je bolje na krevetu. Učenje se sastoji od gledanja u knjigu, povremenog čitanja. Nemoj slučajno da bi čitali naglas, to je cringe. Kako da čitam naglas sama sebi? Ja tražim od deteta kod mene u kancelariji. Ajde, pročitaj mi. Ja, naglas! Nisam čitala naglas u drugog razreda i onako. Ja ću biti potpuno iskrena. Ja im uopšte ne zameram. Stara ja bi im možda zamerila, ali nova, reformisana, koju su oni naučili, ja im uopšte ne zameram. Jer u odnosu na druge stvari koje im se nude, škola je jezivo, dosadno. Ja stvarno, ne znam, ono malo kreativnih, ne malo, ima mnogo kreativnih ljudi među našim prosvetnim radnicima, ali su ljudi ostali bez trunke energije i ne znam ko može da im zameri. Jel? Dobro. Koji su razlozi za sad ovo što sam malo pre rekla? Postoji neki fenomen koji se zove stanje stalno delimične pažnje. To se zvuči kao malo rašomon, ali nije. Stalno je delimično. Pažnja im je stalno delimična. Zašto? Zato što su ulogovani u tri različite stvarnosti. U istom trenutku su sa vama na TikToku, na Instagramu, jel? I šalju batice preko snega. U odnosu na druge stvari, naravno, to im je dosadno nepotrebljivo, a posljednja stvar koja je ono što se kaže, možda i najvažnija, godinama smo puštali našu djecu da nemaju nikakve obaveze. I sad kao, radne navike. Ok, dobro. Ne, ali stvarno, kad pogledate, mnogo mi je smešno. Ja sam malo odužila, potrudit ću da se ubrzam. Ovo je mobilni telefon, pre neki dan pričam sa mužem mojim. Zamislite da je nama neko rekao pre 30 godina, znači kad smo bili mladi u 20-im, da nam je neko rekao imat ćete spravu. Pomoću koje ćete moći da se vidite sa sestrama u Italiji i da pričate u realnom vremenu šta se zbiva. Da odete koji god hoćete film koji je snimljen u svetu. Mi bismo rekli, wow! Je li tako? Zamisli to. Mi smo nosili Walkman. Kao, posljednja reč tehnika, nema šta. Šta hoću da kažem? Koliko su se promijenila ta stvarnost, a škola je ostala ista. Ostala ista. A naša djeca, evolucija se dešava, dok mi ovdje pričamo, evolucija se dešava, mozgovi se mijenjaju, naši mozgovi se mijenjaju. Pa svako ko mi kaže da strpljivo čeka da mu se učita neki sajt, laže ko pas. Zato što i mi koji smo rođeni prije Google-a, kao loša konekcija.
A očekujemo da oni koji su rođeni tako, da oni kao budu strpljivi, tako da idemo kako da ne. E, dobro. Jeste se umorili? Dobro. Ovo je ono što sam, što sam vam ispričala, da u doba sakupljača i lovaca osoba koja bi bila odbačena od plemena umirala. Nije imala s kim da deli hranu, nije imala s kim da se razmnožava i tako dalje, prosto je umirala. I naš mozak pamti te stvari, je li tako? I zato se na sam nagoveštaj odbacivanje, isključivanje i tako dalje probude, reaguju centri za fizički bol. Ne šalim se kada kažem da su vršnjaci nešto najbolje ili najgore što može se desiti svakom adolescentu, često isti vršnjaci u isto vrijeme. To znaju roditelji devojčica. Sedmi razred. A, grozna je, ovakva je, onakva je, užas. To mi je rekla, ona mi je rekla, vi se iskidate živi. Posle dva dana, ništa, bff, čao. Sve okej, okay, super. Ali je neverovatna količina, izvinite na mom francusku, kučkastog ponašanja među devojčicama od 12 pa naše. I to sam fina. Ta pretnja poniženjem, pretnja odbacivanjem, pretnja javnom osudom, njima bukvalno visi ovako iznad glave. I, ne znam, podilaze me živci od toga, podilaze me jeza od toga, tako da koliko god je važno da vaše djece budu dobri đaci, toliko je važno da imaju svoju osobu, jednu, ne mora više, ali jednu koja čuva leđa. Ne možete im vi birati tu osobu, to moraju da urade sami. Što se tiče tineđerskih veza, reći ću vam samo šta je najvažnije. Sad govorim uglavnom stariji razredi osnovne škole i prva polovina srednje škole. Znate šta je važno? D-R-A-L-A. Drama. To je važno. Važno je da se nešto dešava. Ako je momak normalan, ako lepo dođe, pozna se sa roditeljima, kaže zdravo i tako dalje, donese cvetić, on je retardiran, nešto mu fali. On je retardiran, nešto mu fali i u vezi je dosadno. Devojka, ako je normalna, ako ima oca i majku koji kaže, e, dođi kući, neko normalno vrijeme i tako dalje, ne do Boga, ova je za ženitvu. Nije za zabavljanje, nego da je ženiš posao. I šta onda imamo? Imamo gomilu isprepadanih tineđera koji su u šemama i kombinacija. Da, da. Ako niste, ako ste mislili, to rezervisano samo za 30 plus, gledno se varate. Mi više nismo dečko i devojka, rečem jedna 12-godišnjakinja, sad smo kombinacija. Aj, majke ti, kaži mi šta ti je kombinacija sa 12 godina. Pa ništa, držimo se za ruke i to nekad se poljubim, radimo sve što je dečko i devojka, samo se ne zovemo dečko i devojka. Ok, dobro. Slojevi odbacivanja, nevidljivi slojevi odbacivanja imate i offline, online. Znači, nije to sad samo neće da mi se javi, to je javi mi se posle 45 minuta, javi mi se posle sat i po vremena. Pa kako bih rekla, sin je već razlog za raskid, mislim, nemojte me zvati. E, kad nije otvoreno, to može da prođe, jel me razumeš, uvijek se nađu neki da... Ako danima, to ne. Ali ako je klinac dovoljno sladak, prođe mu i dva dana. Mi se šalimo, ali ljudi moji, to je agonija. Grdila sam jednu moju zedičku zbog toga što je napravila čitavu dramu, što je njen dečko lajkovao story njene drugarice. Ja kažem, sestro, šta praviš dram? Pa nije uradio, ne znam ni ja šta. Ona kaže, kaj ne razumeš?
prvo što je uradila. Screenshotovala je taj like na storiju i pokazala, vidi ko bi lajkao story. Dno. Tako da nije ni čudo što su isprepadani, nije ni čudo što se plaše da kažu, ej, ti se meni sviđaš, ne, do Bog. Da se na bilo koji drugi način smuvaju, sem da, da mi daš tvoj Instagram. To ne rade ni ovi stariji. Tu smo u kafiću, sedimo, ili diskoteci, ili u kafani, nema veze, i umjesto sedemo i pričamo, oš mi daš svoj Instagram. Daću ti. Ne mogu da nastavim dalje, da ne osvrnem se i na LGBT+. Neke najnovije istraživanja u koja se ne razumijem dovoljno, trudim se da ispratim sve što mogu, ali kažu da na seksualnu orijentaciju utica ima diferencijacija mozga pre rođenja. Jel? Dakle, nije opredeljenje, nego je orijentacija. I to se uklapa sa onim što meni klinici kažu. Nisam birao, nisam odlučio. To je prosto tako. I znate šta? Ja to poštujem. A moj najtopliji predlog je da poštujete i vi. Jer smo došli u vrijeme kada su njihovi vršnjaci liberalniji od njihovih roditelja, a najvažnije je da roditelji puste da prođe ili nešto što je psihoseksualna konfuzija ili nešto što je možda razvoj drugačije seksualne orijentacije. Ali dete koje imaju izraženu psihoseksualnu konfuziju i koje nailaze na nemoj da budeš takav od strane roditelja, su posebno ranjiva grupa za razvoj različitih drugih problema koji su mnogo veće od toga kojim se sviđa, u koga su se ljubili i šta. Ja ne kažem da je to jednostavna situacija, mi smo i dalje jedna patrijarhalna, konzervativna, kakva god hoćete, sredina, posebno za kad su u pitanju dečaci. Ali ako vam je to strano, ako ne možete o tome da razmišljate na pravi način, na način koji je dobar za njih, onda im kažite, naučit ću i potrudit ću se da naučim i potrudit ću se da prihvatim. Nemojte da osuđujete. Da, ima socijalne zaraze među njima. Ima toga kada su u konfuziji, kada ne znaju ko sam, gde sam, šta želim od života i tako dalje, da brljaju i u tom nekom smislu. Pa im se dopadne dečak u dečak ili devojčice, devojčice i tako dalje i tako dalje. I stariji mladi ljudi mi pričaju o nekim seksualnim iskustvima koja se ne mogu nazvati straight, jel? Pa opet sebe ne vide kao delove LGBT populacije. Seksualnost je dimenzija, nije jedinica i nula. Ajde da se nekako tražimo. Drugo, znate, mi rođeni tamo nekad, kontekst nije podržavao tu našu konfuziju, čak i ako smo imali, a svi smo imali u nekom trenutku, ne baš u tom smeru, ali nekako jesmo. Jel? Kontekst je bio drugačiji, ili jesi ili nisi, jedinica nula, ćao. A danas? Opet se vraćamo na to. Čitam to, joj možda je to. Čitam ono, joj možda je ono. A oni imaju potrebu da sami sebi sebe objasne. Znači, budite tolerantni, budite strpljivi, ko Boga vas molim. Ne možemo biti teže nego njima. I na kraju, budite svjesni, po mom mišljenju, s jedne strane precenjujemo uticaj socijalnih medija, sa druge strane ga podcenjujemo. Ako adolescenciju posmatrate kao potragu za identitetom, ako je posmatrate za potragu za svojim pravim ja, za onim što želim da postanem, a pritom, vaše čedo ima 72 različite digitalne identitete. Jel? Jer se predstavljaju drugačije tamo negde. To nisu izmišljeni, to su stvarni identiteti. Naše deca ga ispunjavaju svojim životima. Jel? Logično je što se ljuljaju još više i logično je da tu postoji nekakav uticaj nekad intenzivniji od uticaja živih i zdravih roditelja.
Zato što mreža daje, kako bih rekla, privid prihvatanja onda kada im se čini da niko drugi to ne radi. A mreža ih ne voli kao što ih vole mame i tate, mreža ih uglavnom prodaje. Ima sjajan film, Socijalna dilema, hvala Nado. Na Netflixu je, sada je i preveden, ja sam gledala davno. Ako koristite bilo koju aplikaciju, a ne plaćate ništa, znajte da ste roba vi, a ne aplikacije. Tu smo na kraju. Nekoliko poznatih studija o razvoju mozga je pokazalo pre, nemam pojma, 10-15 godina, da se čelni režanj, deo mozga zadužen za odlučivanje i rasuđivanje i kritičko mišljenje i tako mnoge korisne stvari, da se taj deo mozga ne razvija u potpunosti do 25. godine. I onda je Svjetska zdravstvena organizacija produžila trajanje adolescencije i rekla adolescenti su tamo negdje 12. pa tamo negdje do sredine 20. Postoji jedan naučni pristup koji se zove teorija životne istorije i prema toj teoriji brzina odrastanja adolescenata zavisi od mjesta i vremena u kojima se oni potižu. Zvuči logično tako. Šta mislite, da li savremeni adolescenti koriste strategiju laganog ili brzog življenja? Mi brzo živimo, ali oni lagano odrastaju. Ne lagano u smislu lako ime, nije. Nikad teže nije bilo biti mlad. Sporo odrastaju. Sporo prihvataju, neće se cimaju. Ili se plaše da neće izaći na kraj sa tim. Neka istraživanja, za sada su sprovedena samo u Americi, pokazuju da manji broj mladih ljudi radi one part-time jobs, one povremene i privremene poslove, da manji broj ljudi uzima vozačku dozvolu odmah posle 16. godine, da manji broj mladih ljudi zasniva bračne zajednice, ono kao u ranim 20. i tako dalje. Znači, odrasta se sporije, što je logično. Baby boomeri, tu je bila ona priča, sve mora brzo. Imaš 7 dece, čoveče, jedna čuva drugo, ostanite sami kod kuće, idite sami na potok. Nema veze, bila ona reklama, ne znam da li znate gdje su vam deca. A reklama se emituje u 10 uveče. I to je bio kao reklamni štos. Ali to je bila istina, kao znaš gdje ti je dete, kao da vidim. Naša deca sporo odrastaju. Ovo je moje pitanje. Da li ih mi dovoljno postičemo da odrastu? Ja se stalno pitam, da li se neko zapita da je kod savremenih adolescenata taj frontalni režim se malo sporije razvija upravo zato što im mi ne dajemo prostora da odrastu. Što im mi ne dajemo dovoljno odgovornosti koje su svojstvene odraslima zato što mislimo da to neće dobro uraditi. Ja se vrlo često to pitam. Izgleda da bumerima i x-ovcima niko nije rekao da frontalni režalj malo baguje, pa smo mi sve radili ono kao na brzaka, snašli se, donosili odluke, upisivali fakultete, udavali se, ženili se, rađali decu i tako dalje i preživeli. Ne se slažete? Zar ne bi bilo dobro da se toga sjetimo pre nego što naše sinove i ćerke pitamo da li su prijavili ispite za aprilski rok? Mislim da bi bilo skroz ok. Hvala vam na pažnji. Imam jednu malu molbu. Neke zediće ovdje poznajem, neke zediće ne poznajem. Ali svi vi rođeni, posle 98. molit ću vas da ustanete. Njima da aplaudirate. Zahvaljujući njima.
zahvaljujući njima, sigurna sam da sam bila bolja mama jednom adolescentu i da sam postala bolji psiholog nego što sam bila pre njih. Hvala vam. Hvala vam.